od četiri, pet domaćina sam kupio po parcelu i sastavio sam 35 are oprilike koja je sad pod pšenicom, koja mi je onemogućena da mogu da požnje, zato što su mi most isekli polovinom juna, tako jest. I sada nemam uslove da pređem ni pešice preko vade, jer je komšiluk podubio vadu, da je takva situacija nastala da nemam šanse da pređem nikakvo, sem mosta. Most drugi da pravim, u nekim mogućnosti baš i nisam. I ne isplati mi se, ili ta pšenica nije vredna toliko da uloži. Ali, najverovatnije od komšiluka ljubomora, da mi ne dozvoljavaju da mogu da prolazim preko vade, kao što su starosedeoci prolazili pre 50 i kusur godina. Nikom ne smetam, i svoje parcelu svoju prolazim. Napravio sam most koji sam trebao da pređem, došao sam da pogledam pšenicu da li je stigla da se požnje. Kad sam video most izrezan, ja sam se pošteno mantene one svesti. Pšenica, ja mislim da je mantene i propala skoro. Podnosio sam zahtev sudu da mi odobre da pređem tu na neki način. Oni su me odbili, ne znam zbog kojeg razloga. I tako da najverovatnije ta pšenica ostaje nepožnjevena. Od ovog bagrema ovde, znači pored rasine, pored vade s gornje strane, skroz do ispod oraha, dole je oko 35 ari pšenica, koja je stigla na rod, možda još ima šanse, ali ne znam. U svom mojim vlasništvu, parcela ova gde se nalazimo pora na koju sam požnjao 18. jula, kombaj mi je dolazio, dole nisam mogao da pređem i tako da je dole najverovatnije ostaje nepožnjevena. Od nadležni čekam da me neko obavesti pod kojim uslovom mogu i kako, ali sve za to je, mislim, kasno. Nalazimo se u drugoj parceli. 18. jula sam požnjao dva parčeta iznad vade. Ovo je drugo parče koje mi služi za put i da pređem preko vade da požnjem drugo. Koje si sada vidi da nemam uslove nikakve da pređem sem nekog mosta ili cevi da se postave. 18. jula sam napravio prelaz, zakopao vadu s jedne i s druge strane da bi mogao kombaj da mi prođe. Nije bilo vode momentalno. Kasnije za dan, dva, voda je ponovo vada proradila i da kombajn preko vade bez mosta da prođe ne može. I ostaje mi ova parcela, kao što sam rekao u prethodnoj, ostaće nepožnjevena, 24 ara, mislim da je, i gore oko 60 ara, znači ukupno pšenice, ispod vade mi ostaje nepožnjeveno, zato što uslovi, vada je podubljena i da bez mosta ne može da se pređe preko da se požnje. Most sam napravio i ovdje kao i na gornjoj parceli. U januaru kad su bile poplave, izvukli su mi taj most u moju pšenicu, ušli bagerom, izvukli most u pšenicu i sav šut koji se skupio pored njega, izvadili iz vade i bacali su na most. Rekao sam i možda se pomeri most, ali da se vrati, nisu ga ni vratili, šut su nabacili na njega koji sad se vidi da tako i stoji. Ja nisam htio taj most da diram, zakopao sam vadu da prođem, ali s tim da je vada ponovo proradila i ostaće, nažalost, pšenica nepožnjevena. Ranije, pre 30-40 godina, niti su imali mostovi, niti je trebalo, jer nije vada bila toliko široka i duboka. Prolazilo se preko vade. Baš na ovom mestu gde stojimo, tu sam prolazio traktorom, punu prikolicu, 2-3 hiljade kilograma. Ječma sam imao i pšenice. Prošao sam tu bez problema. Sada znači da nemam cile da prođem. Bez mosta, kombaj već da ne govorimo. Čekam zakon, ako poštujemo, da će ipak nešto da bude kako treba, da prolaz mora da imamo, da obrađujemo imanje. Jer nisam ja jedini, ovdje ima nas, ja ne znam koliko, oko 16 ili 19 domaćina koji ima parcele neobradljive ovdje koje stoje ispod vade. Ja sam ipak uspeo, napravio sam taj most, prešao, poorao, posejao pšenicu prošle godine, nikome ometao nije, niti je kome smetao most, sve do januara. U januaru su taj jedan izvukli, drugi su isekli u junu mesecu,
i tako da sad ispod 20-60 ari su mi je zarobljeno. Most gore jedan su mi, koji su isekli taj prvi, na kraju su mi podneli prijevu kod komunalnog inspektora da je tražio da ja očistim vadu koju ja nisam učinio. Ja sam mu rekao ti mostovi treba da stanu, da ja obrađujem, da ulazim parcele. I tako i stoji u vodi, izrezani stoji u vodi. Dalje kako će da bude, vidjet ćemo. Da, imamo ovdje jedan drveni mali most koji sad jedini, možda pređemo preko vade, pešice, jedino preko njega, to je most od Mile Cincarević. Znači jedino, evo, obnovio ga, stavio daske preko, da bi mogao da pređu svoje kupine. Znači jedini taj most da možemo pešice da pređemo preko vade. Znači toliko je vada duboka i proširena da nemamo nikakve uslove da pređemo. Pšenica još je, uhvatila je sad neka trava i ono, ali već, šta znam, divlje svinje već kreću polako, znači ovo će biti hrana za jelene i za svinje oprilike. A narod neka trpi gladan. Imam registrovano domaćinstvo, plaćam uredno porez, obrađujem imanje, dosta plaćam pojedinog koji je ovdje mi je pomagao, čovjek i sejao pšenicu, jedan je podrljačio, sad sam hteo da površem i sve džabe što sam uložio u tih 60 ari, znači propalo je u vodu. Da sam ja... Nažalost, takvo smo, takva vlast, znači gleda i poljoprivrednike i svakog građanina, ne mogu da budem pametan. Ne mogu da budem pametan. Ali ja kažem kako i ranije su ljudi prolazili preko vade, niti su trebali mostovi, niti koji vrag. Ovdje, kao ovdje što sam ukopao, tako se ranije prolazilo preko vade. Ali nije bila tolika voda i tolika vada nije bila. Znači, bez ikakvog problema moglo da se prođe i nikakog, nikom nije smetalo. Slovi su takvi nedozvoljeni da požnjem i ostaće, nažalost, nepožnjeveno.